živahan, spreman da dobaci nešto i sudijama, ali prije svega da savjetima uputi svoje igrače na stvari koje nisu dobre u igri. Sada je Đalović pao, Bubanja je skrivio penal. Rekao sam već da će imati dosta problema Bubanja sa Đalovićem. Đalović je pametno otišao na njegovu stranu, sada pao. I ovo je penal za ekipu Rudara. Pao je Đalović, osjetio očigledno kontakt. Nisam baš bio u prilici da vidim najbolje šta se desilo, ali mislim da je udrio Bubanja Đalovića po članku. A Edvin Kuč ima priliku savlada Giljana, udarac Kuča, 1-0 vodi Rudar. Edvin Kuč postiže gol iz penala za prednost Rudara od 1-0. Dobro su počeli Pljevljaci. Nisu stvarali neke velike šanse, ali tu prvu koju su stvorili omogućio je Đalović, a Kuč je bio jako smiren i pogodio se bile tačke. Gilja nije mogao da odbrani njegov udarac. Bilo je to dosta precizno, dosta jako i Kuč upisuje prvi gol.